Dajemo čao! Znači, gledali smo pregled dana, vidjeli noći, bre, isto, ako... Kako je, vate... A ko je bitno da li je noć ili dan? Šta si pratio ti, bre, Darko? Mi smo dan za noć, tako da bitno je. Da, vidjeli smo da se Dalila i Maja svađaju. Znate da je nama uglavnom kraj emisije predviđen za ljude koji imaju neki poseban talenat, nebitno koje je sfera to. To sam ja. Danas, mlada Nada, sad ne znam kako da nazovem ovaj hobi ili sport ili šta je već. Sa nama je Luka Janković. Luka, dobro jutro. Dobro dan. Dobro jutro. Ajde, molim te, sad ti reci ljudima kako se tvoj hobi zove. Pa ja profesionalno slažem Rubikove kocke. E, to. To se također zove speed cubing na engleskom. E, pa speed cubing, dobro, to znaš. Ja obično Rubikovu kocku mogu za... oko 10 sekundi da složim. Evo ja sam sad, evo pogledaj sad za 10 sekundi. To je plastika, obična kocka, tako, dobro. Plastika obična. Plastika. Evo, ako hoće neko da mi je promeša. E, ali možeš prvo, Luka, da nam kažeš dobro jutro i dobro dan, došlo ti nama ovako Rubikova kocka, odakle potiče, ko je to izumeo? Pa, izumeo je Erno Rubik. On je iz Mađarske i to je izumeo pre oko 50-40 godina, mislim da već ima. I ona se slaže... Profesor, on je profesor arhitekture bio, mislim da je nekdo oko 1974. godine on to izume, ali 1980. je tek od nas to bilo. Evo, sad će on... Ajde, nek prvo složi ovu. Evo, samo da je pogledam, sekund. Ajde. A nisi dovoljno promješao, ali ovo je... Kako, bre, ni... Čekaj! A čekaj, ja... Koliko ona ima tih kockica ti? Kaže, režija je u transu. Ja sam vidio njegov snimak. Koliko ima tih kvadrata? Ona ima 27, ja mislim. Kako nisam izmešao? Da, 54. Koliko ti vežbaš? Ja vežbam, pa trenutno tokom školske godine i kad imam ovako obaveza, možda oko pola sata dnevno. A ako inače pre takmičenje, kad se spremam i više sati dnevno. A koliko već dugo se baviš, se to radiš? To nije njemu hobi, on se takmiče, profesionalno se time bavi, to nije hobi on. Šta je bre ovo? Gotovo. Daj bre, beži bre! Merio neko majke ti. Ma to oko desetak sekund. Čekaj, aj objasni mi, kako se to vežba, brate, kako se to... Pa uglavnom je promešam, slažem i tako u krug. I onda recimo učim ponekad neke nove algoritme. A te bra, gled, ja nikad se ne izmišlja isto. Ono, ko najbrže to uradi, ko najbrže? Da. I koje su se osvarao neke nagrade? Jesam. Oborio sam 25 srpskih rekorda i trenutno držim 8 srpskih rekorda. U 8 različitih kocki. Svaka čast. Evo ja sad dok smo pričali sam sklopila. Uglavnom, gdje se održavaju ta takmičenja? Širom Balkana, mislim to se održava širom sveta, ali ja idem uglavnom po Balkanu. Ove godine je malo manje i prethodne zbog korone, ali... Sam bio ove godine u Beogradu, Novom Sadu i Osijeku. Ali kako ti tako brzo vidiš šta radiš? Znači... Ali ni ne gleda, on ti ne vidi, on ti ni ne gleda. Ali evo vidiš čudno... Ajde ja, evo. Mađarska kockica, izumeo Mađar, ali ima takmičara iz Mađarske? Ima, na svakom takmičenju dolaze, uglavnom iz širom sve. Ko je najbolji, iz koje zemlje su najbolji? Pa, kod nas u Evropi su Mađari dosta dobri. Ajde da provam, Jelena, evo daj. A na svetu, uglavnom, Kinezi i Amerikanci su najbolji. A u Evropi kod nas kažeš Mađari? Da. Pa Mađari i Englezi su isto dosta dobri. Čekaj, ti ovu sklopi za desetak sekundi. Pa tako, da. Koliko taj najbolji na svijetu, za koliko je on sklopi? Svetski rekord za ovu kocku je 3,47 sekundi. Kako bre, brate, za 3 sekundi? 3,47. A šta je bitno to? To treba matematika? Pa, ima tu matematike. Fizika, hemija. Pa, uglavnom je samo vežba, ja bih to rekao, i onako da se... Treba da se zapamte ti neki potezi i posle toga samo treba da se vežba u krug i... E, ti se zavrti nekad kad ovako kreneš da... Šta bi vas dvije mogli za 3,47 sekundi da uradiš? Ja ne mogu da skinem ni patike za 3 sekunde. Da. Šta bi mogli? Pa ne znam što bi mogli. Ja, na što meni jasno, gled, ova kocka, koliko ima kombinacija ovo? 48 kvintiliona. Čekaj, kako ti možda vežbaš da razumeš što ću te pitan? Kako? Mirice, malo sporije, šta ti je? Čekaj, ja ovo ne bi mogao ne za 10 sekundi, nego za 10 dana da je sklo. Šta 10 dana, jesi ti ludo? Koja je fora? Znači, to ima, imaš tu neku taktiku,
potezi su, znači, na pamet ih naučiš. Da. Od kada si krenuo da se izvini, da se baviš? U petom razredu sam krenuo da slažem, znači, oko 4-5 godina. Čekaj, koliko imaš godina sad? 16. 16 godina? Da. Pa zamisla će radi kad budemo 20 i nešto, matori. Žmu reći ima ovo da... Rekord, kako... Prvi put kada si je sklopio, kada si počeo da znaš, koliko ti je bilo ono najkraće vreme, pa kako si ga spuštao? Prvi put sam je složio za oko 5 minuta. 5 minuta, dobro. Da. To mi je bio prvi put i onda godinama vežbe i sada evo oko 10 sekundi. Ja ipak mislim da, moraš da imaš neku vrstu inteligencije nadprosečnu da bi ovo mogao, jel te bra? Ja ostale mi još 3. Da. Ali ima neki tutorijal gdje ste učili od najboljih, pa polako onda skidaš, vežbaš? Pa ne, uglavnom, kada se počinje, uglavnom svi isprete tutorijal na internetu. Na internetima ima razni tutorijali, izbacio sam čak i ja i svoj tutorijal, gdje objašnjavam sve. Ali uglavnom, nije toliko teško složiti samo kocku, ako se dovoljno posveti. Mislim da može bilo ko, ali onda teško biti brz i to slagati za par sekundi. Ajde još jednom sad ovu završi. Ajde. Evo, meni je ostalo još 13. Evo, ti sad, ali ti mora da je pogledaš, ali tako? Da, isplaniram prvih par poteza. Evo, ja sam sad to sklopio, kako sad? Evo, gledaj, sad ću da objasni, dječko. A nemoj tako, bre. Ike, on isplanira, neko. Daj, bre, brat, kada je on neko... E, sad ću probam na sreću, tako brzo. Kako, bre, čekaj, daj ovo, bacni, bacni. Sino je, daj ovo! Pogaj. Balaze. Aj ti, Bor. Ja kaže, režem, ima... Ti si kao Pixi Zeka, kao mađioničar. I ti brzo od mađioničara ovo radiš, brate. Nama mađioničari nisu potrebni. Pogledaj ovo. E, ajde vam objasni, čekaj, donel si ovdje... Baci vamo kadar na ove, da vidimo šta se ovdje ima. Pa ti možda da nam objasniš šta je ovo ovdje sve. E, pa ovo su sve razne discipline koje imaju. Koja je najteža? Pa ja mislim da je ova najteža da se složi. Evo. Evo, pa ona ne može, teško je da se promeša čak. Zato što, kao što vidite, ona menja oblik kada se okreće. I to će im da bude onako dosta komplikovanije. Koliko tajma kombinacija? Pa za nju ne znam tačan broj kombinacija, ali ova je onako, zbog toga što menja oblik je dosta teška. Da, to sam video na TikToku da si za nju rekao... Za nju isto držim rekord srpski. Za nju? Koliko ti je rekord za nju? 10,5 sekunde. Ajde, da merimo, da vidimo. Koliko se ljudi u Srbiji bavi time? Pa ja mislim oko 300 da imamo u Srbiji takmičara. 300 takmičara? To više nego u šahu, čovječ. Ajde da vidimo, hoćemo te da mu merimo, da vidimo za koliko će onda sklopi sad ovo. Da vidimo da je neku stopericu. Je li ima neku stopericu? Ajde, možda režija pusti na TV, evo da vidimo, ne znam. Da li možemo, sad čekamo sekundu. Evo sekunda. Ajde, ili evo Jelena će pustiti stopericu, kaži kad možeš Jelena, ajde da vidimo. Ajmo. 3, 4, sad. Ovo je sad... Malo više je bilo. Aj, bebe! 19 sekundi. Dobro, skoro dupla. Ali dobro da vidimo, ti si celu i tu. Čekaj. Dobro, malo tremica, to 16 godina ima. Inače, dečko ide u gimnaziju. I stvarno je... Desio mi se, ja ne sećam slučaj koji se dešava ponekad na ovoj kocki. I onda to doda jedno 3-4 sekunde do vreme. Dobro. Šta se desi? Pa desi se, evo sad ću da namestim. Kakav tak, nesreći slučaj da si da. Ovako samo da su dve zamenjene. I onda to treba jedan baš dugačak niz poteza ovako da se odradi. A ko vama promeša to da se tako miče? Pa mi donesemo svoje kocke, ostavimo tamo na stolu. Svako ima svoje ime, gdje naše ime ostavimo kocku i oni nam onda promješaju, donesu i mi složimo. To su profesionalne kocke? Da. Pa se da vidi. Jesi uspio nekog da naučiš da bar bude onako brz? Jesam, pa hiljade i hiljade ljudi su naučili preko mog tutoriala na internetu. Svaka čas, brate. Ću da vam pokažeš ove druge, koje su, šta, kako? Evo, sad ću da vam pokažem tačno. Od ovi što sam donio za ove dve još držim srpski rekord. Dobro. Evo, za ovu mi je rekord 3 sekunde na takvim. 3 sekunde? Da. Evo, ako hoćeš neko da je promješao do kraja... Pa, brate, mislim... Čekaj, za nju držiš rekord 3 sekunde. 3 sekunde. A prosek mi je možda oko 5-6. Jer i ta delo je najteža. I koliko se ti spremaš za to? Ti Filipe ne znaš i da promješaš. Spremam se onako kad je takmičenje, onako baš uzmem nekad spremam se i po par sati dnevno. Ovako, tokom godine nemam baš puno vremena. Koncentracija bitna. Evo, ajde. I jebeš. Evo, bitne koncentracije. Ajde sad. Čekaj, 3. Čekaj da vidim. Evo, samo da je pogledam. Kaži kad može. Šta on tu vidi, evo, kunjem se ako...
Kaži ga samo kad može. 3-4 sata. Četiri. Da li je moguće, bre, vrati, svaka ti čast, te bre, majke mi, ja i dalje... Pokažiš jedno da vide ljudi, ne mogu ovako je put. Te bre, meni dalje nije jasno što on radi ovdje. Kako on možda nauči te kombinacije, tu ima zilion. I za koje držiš još, koliko ti je rekord za tu bio? Ovo je 55 sekundi. Znači treba dugo. Znači, da, ova ima 12 strana i vidite kakva je, svaka strana je petougao. A nije koci. Ali možeš ti dok pričaš sa nama da je sklapaš? Pa mogu. Ajde onda promešamo to da ćemo mi da ga ispitujemo malo i da ga pitamo neke bitne stvari. Da. A kaže mi ovako, Luka, ti jer imaš trenera za to, jer se sam pripremaš? Sam mogu sve. Jer idu kako idu prijave? Pa onako, samo se... Sada je zbog korone, kao što sam rekao, ima malo takmičenja. Tako da je onako baš teško. Za takmičenja se prijave popune za 30 sekundi. I onda treba da se to odmah prijavimo, samo stavimo koje kocke hoćemo se takmičimo, odemo tamo i slažemo. Za koju se najviše kocku prijavljaju za takmičenje? Za običnu kocku se najviše prijavljaju ljudi. Zato što je... To je to onako originalna i glavna i to svi onako najviše vole. Kakve se tu prestiže nagrade, dobiju neka priznanja? Pa, mislim, to je više onako radi našeg zadovoljstva ličnog, ali onako imaju neke male nagradice. Evo, ja sam ovo uspio valjda da promešam. Mi možemo da odemo na ovaj jedan, kako je uopšte da nazovemo u pesmu? Old but gold. Znači, jedan kit, ali samo u Rusiji. Čuli ste, što bi moj drugar rekao, Evergreen, hit. Znači, ako ne uradimo parodiju, Boro, rekao sam ti sad dok niša pesma, ti, ja, Panda i Savin, parodiju na ovo, nismo ništa uradili. Dobar, da ljudima malo da obradujemo, da ih nasmemo pred ove novogodišnje, božićne praznike. Stali smo kod ove, kako se zove kod? Mega Minx. Mega? Minx. Mega, mihaj. Mega Mix. Mix. Mega Mix. Minx. Da. Minx. Minsk, mega Minsk. Luka nije uopšte pogledao, ja sam ovdje držao kod sebe dok je trajala pesma. Luka, izvolite. Daj. Evo, sad će on da bači pogled. Ali koliko kaže, oko minuta mu skoro treba, pa ćemo vidjeti da pričamo. Ovo tebra, koliko god da mu treba, gledaj ko radi. A reci, koliko bi ti vremena trebalo nas da naučiš sad nekog? Da li bi mogao brzinski da nas naučiš? Pa ne bi mogao, onako možda oko pola sata da naučim nekog onako od nule. Ma kako? Evo, nek radi vam, slobodno snimeći kamera snimati, mi možemo da ti ispitujemo i da pričamo. Evo, vidimo ovu sada kockicu koju on namešta, to je Minskova kockica, Mega Minsk. Sigurno trebamo malo vremena, minuta, ali da eto dok on to radi da ne čutimo, baš pun minut, jer to je mnogo na televiziji da se čuti. Pitat ćemo eto i naše devojke koliko, da li će možda otići na neki čas kod malog Luke, da vam pokažu ih nauči. Pešička je i dalje astralno projektovan posle. Gledam šta radi, da li je ovo moguće? Evo, Pešička je ustala, čule Pandin glas, sigurno se nešto i... Evo, sakrila se, da vidimo. Evo, ljudi, još malo i Luka će da završi ovu... Agoniju. Mega Minsk. Mega Minsk. Mega Minsk kockicu, videli smo nekoliko kombinacija. Neke je uradio za 3-4 sekunde, neke za 5, neke za 6, neke za pola minuta. A ovo, evo, kaže, sigurno mu treba oko minuta, jer vidite i sami kako ona izgleda. Ja mislim da još je jako komplikovana kockica. Luka, dok ti radiš to, možeš da pričaš? Da, gotovo, bre! Da li mogu? Ja mislim da nije prošao minut. Nije. 57 sekundi, tako. Možda si sad oborio rekord. A mene zanima ona mala kocka, ona velika sa malim ovim. Ovo. Šta je to? Pa ovo je 7x7 kocka, znači ima ovako svako u redu i koloni ima po 7. I nju mi treba više, nju mi treba oko 4 minuta da složim. Ne moraš ju sad, verujem ti da možeš, jer imaš ovo piramida. Ovo je 4x4. Kaže da je piramida najteža. Piramida je najlakša. A najlakša. Ajde još jedno, tu si malo prejel, tako si. Ovo nisam slago još, ovo je 4x4. Koliko ti treba, Nju? Oko 40 sekund. Ajmo da vidimo. Čekaj, jedno pitanje, samo, da li Filip ima predispozicije da to složi brzinski jer je slagao rubinove kocke?
I gledao sam Branka Kockicu ko mali, tako da možda imamo neko predznanje. Jelena isto ima predznanje, ona je slagala leda kocki. Ne, ja sam gledala Branka Kockicu. Ja sam ovo učinila, ne sam, ja sam dve. Možemo, Luka, da vidimo i tu kockicu. Ali možeš dok radiš i da pričaš? Mogu, mogu. A da pevaš? Evo, vidjet ćemo. Gledaj, Panda uči. Čekaj, bre, da uči. Alo, ja sam složila. Da upoznamo Pandu, ovo je Luka Janković, ima 16 godina. Sabija, šta radi s ovim kockama? Živi u Beogradu, odnosno Banovom Brdu. Ide u srednju školu Ruđer Bošković. Meni kad je rekao Filip da može da složi kockicu za, ne znam, ono, kao 10 sekundi, je rekao možda je daltonista lik, brate. Pa je samo izokreće nešto i kao to je to, kao vozi. Međutim... Pogledajte, gledalci naši kako su njegovi prsti brzi. Ja i dalje, on kaže da su ovo vežba. Kako ti da vežbaš kad ima trilion, zilion kombinacija? Pogledaj, on sve prste koristi čoveče, i mali, i veliki, i srednji, i treći, i četvrti, i drugi. Ali najviše drugi, treći, drugi, treći. Bravo, Ester. Kako, brate? A molite nam reci kako? Pa sad idem korak po korak, onako koristim algoritme, razne metode koje sam učio preko interneta, uglavnom. Algoritme, kažeš? Ja znam za onaj algoritam da te pitamo, kako ide, Boro? Kako je seo pored njega? Pa on je pa kako da sednem pored, brate, druže, razumeš, Gasparov, vidi ga ovaj, bata, čao. Objasnio, on je već i objasnio kako, dakle, potiče kako je radio, koliko je učio, koliko mu je prvi put trebalo vremena da to napravi, evo, ali, eto, mogu bi sada da nam i... Zadaš nekome od nas, da vidimo. Da mi zadaš. Evo, ja sam uspjela još malo, vidi. Još malo mi. Ili da vidimo, evo taj trougao. Gdje je ona obična kocka? Pa neko ti ukrao. Panda, vrati. Molim? Vrati kocku, čovjek. Evo je. Aha. Hoćeš... A evo, ja sam skoro trougao sasa. Pa dobro, jeste. Žuto je dobro, ovo nije. I ovo plavo je dobro. Tu je, jeste, blizu ste, baš. Koliko tu poteza još ima? Pa tu ima sad još jedno 10 poteza. Koliko? Desetak. Ja bih mogao ti da nastaviš. Evo, neka može neko od njih da... Evo, ja sam... Ja ne bih mogao. Evo, ajde ti, da me napravi majke ti da vidim. Evo, Panda, on je najinteligentni. Ko kaže to? Ja to kažem. Evo... Ne čepi mi se sad, najbolje. Moram sad i da se smijem. Moram da pogledam, sad čini nešto nije u redu, a? Šta je? Poteza bilo. Šta se ovo dešao? 13-14. Ajde, izmišljaj mi da evo ja ću ja probam. Sad dok vi pričate... Ti dođe nešto piksi, mađi ovdje. Da. Brate, ja i dalje ne mogu da vjerujem šta ovaj... Ja i dalje ne mogu da vjerujem da ste pustili... E, a meni ovo zanim... Te pustio? No, novi gost. Novi gost. Novi gost. Novi gost. Novi gost. Možemo tako... Neke nagrade zove. A, hoćemo komponovati ovo? Nema. Malo. Hoćemo 100%. Ti ja. Može. Može, evo, baš što si rekao, tekst pišem. Za Warcraft i za te gluposti. Novi god, jeli? Novi gost. A čekaj, brate, ako ti ja napravim sada nešto... Šta ja dobijem ako ovo sklopim? To dobiješ ekstra slobodan dan sljedeće nedelje. Da može dobro, tako. Dobro, može. Hoćeš ti pa da mu zadaš to ili? Evo ga, blizu sam. Hoću. Nego, reci mi, brate, jednu stvar. Znači, 16 godina, je li tako? Da. Evo. Ja, postoje neka takmičenja na koje možeš da odeš? Da. Ajde, ideš? Pričao sam već da idem yes. na... Širom Balkana na takmičenje. Pa jesi duću kao the best, a? Pa u Srbiji sam, ja još jedan smo tu među najboljima. Koliko ima taj godine drugi? 20. E, ste u dobrim odnosi? Da. Se čujete? Pa pozdravi ga po imenu. Da se gotivite. Aleksa Radovanović. Pozdrav za Aleksu. I ona mu organizuje uglavnom takmičenje. On je trenutno, on je u Srbiji koji nam organizuje takmičenja, tako da... A jesi bio, jel postoji neko evropsko svetsko prvenstvo ili... Ima, nisam bio nikad ni na evropskom ni na svetskom, ali možda budem otišao sljedeće godine. Znači... Bio na međunarodno? Bio sam na raznim. Bio sam i u Italiji, bio sam u... Hrvatskoj više puta, Bosni... Osijeku si bio, malo pre si rekao, Slavoni. Da. A gdje si bio u Italiji? U Italiji sam bio u Milanu i u Rimu. I gdje ti je bilo bolje? Pa u Milanu mi je bilo prvo takmičenje ikad, tako da to imamo naša. Jel imaš tremu pre takmičenja? I šta to može da se desi kad kažeš krene po zlu? Šta to može da krene po zlu? Pa zato što je toliko stvari može tu da se desi, toliko kombinacija, tako da može da se nekad potrefi nešto teže. Nekad nešto lakše. Pogrešan potez te možda odvuče na još više koraka. Da, ali tu je recimo, rekordi se dešavaju kada se onako potrefi baš sve da prođe dobro. Znači, to je varijanta. Ali ti si desilo kući da oboriš neki rekord da dođeš na takmičenje duže bude? Pa, kod kuće su mi svi rekordi onako duplo brže nego na takmičenju. Znači, tremaroš si. Pa ne, nego kod kuće složim kocku 10.000 puta.
I onda kad dođe na takmičenje, naravno imam samo 5 slaganja. Dobro, slušam te. Neće mi se isto toliko sreće desiti kao kad slažem. Evo ja sad mogu da pričam i ovako da ovo slažem. Dok pričaš, možeš da klopaš. Kako imate pripreme? Klopa, piće, nešto. Nešto za koncentraciju piješ, jedeš. Ili ima ono neke namještaljke? E, ja se slažem, evo, ja mislim i kolege, da je bolje da ovo ide, brate, nego one ribice čovečije. Da. Novi gost. Majke mi, brate, ovo je vrhunska fora, brate. Znači, nikad se neću smoriti, brate, ako ovo bude bilo na... Neka malo pojačaju da čujemo. Možda čoveku treba malo motivacije. Nešto si se zbunio, brate. Ja, kako si ti provalio ovdje? Samo zamisli da te gleda devojka koja ti sviđa. Biće ti dosta važno. Pa gleda će ga 100% mater. Da. A ne, ozbiljno, dobro, pitaj, kako si provalio ti da to umeš da radiš, brate? Pa onako, drug je donao kocku u školu i meni je to bilo interesantno. On je tad znao da složi, ja nisam. Da si bolje njega sad? Ja sam. I onako, pitao sam ga, on me naučio i to je to. Jel voliš pesmu da sam život svoj stavio na kocku? Ne. Jelena, on ima 16 godina. A oni svi kockari gube sve. Malo sam te tu, a? Malo sam te, a? Dobro ste premešali. Dobro je premešali, brate, već je malo već. Evo, složio sam sad plavu stranu i sad radim na zelenu. A čekaj, ideš stranu po stranu, jeli? Pa da, na ovo idem prvo centar po centar i na kraju ću ovo sve okolo da složim. Mislim da ti zaslužuješ da nosiš ovo, brate. Brate, meni dalje nije jasno kako on to vezva, ali dobro, eto. Bože moj. Jesi nekada završio i kao bacio i rekao kocka je bačena? Nikad. E ti kažu kad te vide baci kocku. Vide pesma. Jao, još malo. Koliko je dobra pesma. Pa da, radimo parodiju ovoj, sveš? Jeli? Stvarno, desko radi puno parom, novi gol. Znači, brate, ono, meni je glupo da ga ometam. Pa slobodno, ja mogu da... A koje prste najviše koristi? Pa, kaže prste, to su mi onako glavni. Kad bude nekad drugi, treći, drugi, prvi, četvrti... Mislim da palac uopšte koristi, samo pridržava. Palac mi je za držanje kocke, da. Palac ti je temelj, čoveč. Ne možeš bez temelja ništa u životu da... Prst temeljac. A jesi merio ono koeficijent inteligencije? Nisam još to kod nas, treba da ima 17 godina da bi se merilo. Aha. Kako imaš one wunderkid, oni što imaju, brate, po 10 godina pa kao... A dobro, recimo, reši problem globalnog zagrevanja sa 4,5 godine i onda ovi kao... Glupo nam da ga testiramo, ajde, piči tamo. Jo, još jedna. Još jedna samo, jeli? Da, evo majke mi. Jel, brate, ja sam njemu i rekao, znači, sigurno je i talentovan i za matematiku i za sve te. Znači, ne može ovo da neko ne zna da reši jedan način, kao rešava u kocku. Evo, složio sam sve centra i sad prelazim ovo sa strane da slavim. I koliko ti treba to? Čekam. Pa, treba mi ukupno 4 minuta, sad za ovo ostalo je vjerojatno još oko minut i po dva. No, dobro, sad ćemo da vidimo. Znači, bitno je da udariš prvo u centar, pa onda... Da, ali vidiš, on je složio i sad opet razmešta centar, ali... Pa da bi mogo da složim ovo ostalo, ali ih razmešta tako da budu... Da mogu kasnije u 2-3 poteza da ih vratim. Pa zvezda za to možda. Da li si ti jedan od reptila koji vladaju svetom? Možda. A? Šta ti dođe Teša Tešanović? Priznaj sad! Gledaj ovo, brate, meni... A iz kog si kraja, gdje stanuješ? Banovo Brdo. Banovo Brdo, bravo, to je prelepa priča. Vidiš, ima nešto na brdu. Samo jedna mi je fali, ne znam kako da namestim. Co mi, bukvalno ti kocka izgleda. Pa nije, evo pogledaj. Pa samo ti tu jedna fali. A tu fali ima 20 poteza da... Evo, ja mislim da još... Blizu je, vidimo da bliže to lepo. Približava se kraj. Na koji ćeš faks da ideš posle... Pa nisam još siguran, ali volao bi ili neki IT ili biznis da studiraš. IT? Nemoj, IT imaš da nam hakuješ sve živo i neživo što postoji, brate. Ako ovo rešavaš. Pogledaj ovo, molim ti. Evo, pred kraj. Meni je malo neprijetno. A? Moram da priznam, malo mi je neprijetno. Što? Zbog Jelene, brate. Ona se preznojeva da gleda ovog momka. Ne preznojeva se, on kaže još malo osvrka, ovo je crno malo vidio ovo. Neko iz tvoje... Prva frizura iz porodice, zdravite. Naučio sam dedu. Šta kažu dedu? Dedu? Da. Dedu sam naučio da slaže kocku i onako... On i ja kad sam bio mlađi smo zajedno pokušavali nekada da slažemo. I onda sam ja naučio ovako. I onda sam naučio njega da naučim. Pa daj mi, vrati mi. A čekaj da te pitam, a tebi to smiruje? Na primjer kad si nervozan i to uzmeš kocku i onako smiri. Ponekad da, onako je... Ja se smiruju. A da je mali da vidimo da ćemo onu najobičniju? Evo je. Kolega, samo da provajem... Koliko pratilaca imaš na
Instagramu i na... Na TikToku imam najviše, to imam oko 65.000, tako. Dobro. Ali ja se ovako više fokusiram na YouTube. To mi je onako od uvek želja. Eto, slobodno sad, evo, ljudima reci gde mogu da gledaju klipove, ako hoće time da se bave. Na mojom YouTube kanalu Luka Janković se samo zove. I tu ima tutorial kako složiti običnu kocku ako bilo ko želi da nauči. Mislim da nije toliko teško ako se neko potrudi, tako da, eto. Nije. Eto, ide to. A kaži mi, da uglavnom, na šta ti ljudi pišu? Jel te pitaju da ih učiš na Instagramu? Pa na Instagramu dobijam najviše poruka, ali tu onako... A i komentare na YouTube-u stalo dobijam, gde ljudi pitaju neka pitanja vezano za kocku. Ali ovako mislim da je... Mene svaki nedelj pitaju za kocku, koji tiket podigne. Kaži mi, jel ima i devojke neke da se takmiče tu, ili ima ženskih možda da takmiče? Ima ženskih, ima se. Mislim da je preko 90% koji se takmiče muškarci. A posto da si upoznao neku devojku koja se takmiče? Pa ima je kao onako. Ali šta onako, muškarci su najbolji? Pa ima i dobrih devojaka. Mislim da je do skoro devojka držala evropski rekord za kocku. Ali, tako da ima i dobrih devojaka, ali... Ali imaju neke vežbe za prstiće da se smršaju, da budu tanji, debli, kako? Nije, pa to je samo onako slaganje u krug. Sklekao iz prstima. A šta ako neko ima ovako prstiće ko panda, a prstiće ovako ko ja? Šta je prednost? Pa nema tu neke velike razlike, ja imam malo deblje prste, ali ne pravi mi neko. Bitno je da bi složio, veoma je najbitnije da imaš prste. To je bitno. A šta dobiješ kao nagradu, na primjer, kad pobediš, kao sve, kad dobiješ nagradu? Pa, uglavnom je medalju ili... Diplomu. Diplomu, da. A što se tiče ovako novčanih nagrada? Diplomirani kocka. Dobiješ pravo da se hvališ. Svaka ti čast. Brate moj dobri, ne, stvarno svaka čast. Mislim da, ne znam kako, tebi mozak 100%, znači tebi je razvijena više ova leva strana, pretpostavljam onda, a? Pošto je to za kao motoriku i tako te mehaničke stvari. A jesi kreativac, jel nešto, šta još voliš da radiš, čime se baviš? Pa onako, uglavnom volim da igram igrice i slažem ovaj kocki. To je to, ovaj će nas porobiti sve za 10 godina. Evra, on kad bude seo, kad mu daju kancelariju, maturi... Tipe, za 10 godina ima da... Izvinite, šefe, što kasnimo na čas. Ne, biće ono, Luka, čao, bio si kod vas emisiji. Čao, uvijek, čao. Možeš samo da mi da... Mislim, ništa drugo, nego nemoj baš da razumeš, ljubite brata ovo. Je, zapamti ko je bio dobar, nebi ko nije, pa posle, kad budeš krenuo IT. Obavezno nju zapamti, prema njoj budi užasno. Ja sam radio IT firmi, tako da možemo da se družimo. Katastrofalna osoba. Šak. Pa evo, ja ne znam ni da je rasložim, a ne da je složim. Režija, hoćemo da neki pregled, neki trending, nešto ono malo da... Da pustimo dečka da možda udahne vazduh, ovdje smo ga satrali. Kako, nisam se čuo? Ide pregled dana sa Gazime Stana, ajmo. Ide gas. Ča. Mi ste tu malo da se posvetiš. Da tu nema flaša, pa da je tamo radionca, da se sija. A ne mogu da idem sama tamo da sreću, dosadno će da... Strah te? Da. Ajde kad te uvom... Dobro, znam u radionci biti svašta, pa... Šta? Pa... Možda te neko dođe da te napadne, tako. Kažem, nijem te, ajde, strah te. Slušaj. Kad skupiš hrabrost, možda ti život... Slušaj. Neko ne pokrade stvar. Stani da ti kažem. Možemo... Ako Viki oko Marka leti... Mi su u vezi. Ma, dobro u vezi, ali... Da b***i ga, pošto da treba mi da sređem mormari ovom i onome... Leti, druže, ne fali mu... Ma, dvaka zgrave mu ne smije. Ovo leti ono ko njeboga mi. Ma... Ti se oko mene ne trudiš uopšte. Ma, kakvi leti ona oko njega, druže... Ono nisam vidio. Ti se oko mene ne trudiš uopšte. Ko se ne trudi? Ti oko mene. Kako se trudiš? Dobro, ajde. Šta radiš ti? Dobro, ajde. Pa šta, kaži mi šta, daj mi jedan primjer. Ništa, ja ne iđa govorim primjere. A ovdje da kažeš da ih imam. Molim te, gdje navedi jedan. Ne iđa da ih navodim. Ako ti kažeš da nema, onda nema. Pa reci mi gdje ovdje, gdje vam to... Pa ja ne iđa govorim. Onda ispalo da ja svoj trud... Koji trud živi potreb? Nabijam tebi na nos. Ne, nabij mi, molim te, da čujem samo jedan primjer. Neću, da nabijam. Zato što ih nema. Ja kad nabijem, onda će biti kukulele. O, Bože. Zato što ih nema. Onda reći opet nabijem, molim te. Uti.
22 i 39. Evo sad, kad sam ja ustao onda i rekao, njih treba samo slušati, najbolje ćemo ih upoznati. I ti si čuo neke stvari o Dalili. A šta je s tim stvarima sada, kad je on pored njih? E, kad je bila istina? Da li je to zaista istina? Znači, ti si razumeš li me? Istinama ti omaknu da opet to loše staviš i sebi primakneš. Pa o to ne, šta je, pa naravno da nije. Šta je u stvari onda istina? Da li to ili sad ovo? Ajde, gledamo malo to, da li tvoje reči? Jutro, kažem, Maja, ona došla kod njega na krevet. Pa da, ne, ne kod njega na krevet. Došla, nešto je rekla i otišla. Nešto kao nadumno se volio kao pogi i čini mi ne, došla, došla rekla mu nešto i otišla. Sad, odmah, evo ove sekunde. Ove sekunde. Vidi, a znaš zašto je on? A on sve je uradio da bi se to desilo. Nas je odstranio. Prvo je mene, na mene je utjecao, psihičkim riječima, nekim ovo ono. On hoće da se... On, nju je izazivo, meni, a vidit ćeš on... ti te ko je Dalila. Ali veruj mi, ona neće još uvek. Ona još uvek neće, jer ona još uvek se nada da ćeš ti kao svetlo njeno biti tu negde. Da ćeš na kraju reći, e, još jednom se zmi. Ne, lupam, gluposti, parafraziram, lupetam budalaštine, da, ali ti, da, svačam, da ćeš ti negde naći ja neki izgon. Vidim ja to u njenim očima. Hoće, sad bi bila sve. Ona da hoće, sad bi bila s njima. On nas odstranio. Kao, i meni malo pre pričao ovdje upušio on. Kao, to sam uradio zato što, kao da spasim i vas, da ne kažu da je to vi zbog mene to radite, a kao i sebe da ne budem ja kriv. Ja kažem, a zašto u takvim teškim stanjima ti razmišljaš o taktikama? Ne, Dejan, nisi ti to zato uradio. Ti si to uradio jer tvoje srce hoće tamo. Pa te boli svaka prepreka usput za koju ti misliš da je prepreka. Ja ne mogu šta protiv toga da budete zajedni. Šta je najgore, te jasno. Tebi srce reklo da se skloniš od nas, jer nas ona ne voli. I dao je ponovo, Dejan daje potvrdu da bi zbog jednog njenog poljubca sve ceo svet pod noge bacio. 22 i 50. Ona se zaljubila, videla i spas. Sve. I da je sve to palo. Ja ne znam kako se ona, na nogama drži, nije mi. Ona juče kad je imala za čorbu, ona misle, sad je i ovo je možda spas. I ovo će mene odvojiti. Ona nije svjesna, znaš, ono, još uvijek što se dešava, da se ja totalno maknu od nje. A vidiš šta, ja još... Ona prolazi, ako me ti, ona se okreće, obraća se direktno mene. Dok Maja ne, oj, care, pa nemoj... Ja ću od nje, našo. Vidi, care, da ti kažem jednu stvar. Na stranu, da li ste vi, niste, jeste, niste, nećete biti i sve ostale stvari. Na stranu to. Ajde, zamisli da ti je neko bolestan teško. I da negde na kraju sveta postoji lek. I da, ti vidiš šta je lek. Šta bi radio da dođeš do... Da, šta? Malo ona i radi. Malo ona i radi šta bi. I zato nju to... ...i unutra. Da. Ona dođe ovde kurči se. Ona tu kao priča sa Stefanom. To radi namerno. Da. Razumeš? Ne, bolje nju. Ona trenutno, veruj mi, u mojoj je glavi tako. E sad, ako je kurveštija tog tipa, onda volio bi to da vidim. Razumeš? Da to trenutno samo radi za to zbog tebe. Da, jer je priča iz trojke ona bila, pa namerno radi da vidi tvoje reakcije. Da. Sa Dejanom, kune, vidi. Siguran sam. Ona njega ne može, njega ne može očekati da gleda. Te priče, žao mi ga ovo, ono, uopšte bi mi je žao. Ona to samo radi da bi mu se približila, da bi videla opet svoju reakciju. I kad pomisli na neki žal u smislu njega, u biti žao joj je sebe, a ne njega. Ona plače za tobom, a to predstavlja kao da joj je krivo za njim. Veruj mi, i za, mislim za sobom. Ja sam ja rekao kad su pustili klip. Nju i Dejana, kako je ispred izolacije kad je ona počela plaći. Ove dve osobe plaču za istom osobom. On za njom, ona za sobom. I on ima tu neku simpatičnost, Dejana. Nešto bi ga čovjek našao. I vidi, ovo je uopšte zove. Znači, opet s druge strane, to kad pogledam, sve nam je sam rekao sada u ovih 2-3 dana. Jeste i ti kako vaš teoretski. A zaneo nas je, a ona nas je uvela u zabludu. Mislim, nije uvela u zabludu, zaljubila se. I videla spas, ona jedna videla spas i jedna beži, gde je noge nose. Učenica, ne do Bog, nikom stanje u kom je ona. Ne do Bog, bolje da umrem 5 minuta pre toga. Sad kad ovo vidim, bolje da umrem 5 minuta pre toga nego da se desi. Pritome...
sad koja je... Luda, bre, čoveče, si ti normalno. Ha, bog ti. On je mene došao da probudi i mi kaže da smo čorba i ja iskrene emocije. Ma daj baci je bilo, p***o mati. Ja moguće? Taman smo mislili da ovo što Luka radi nije normalno, ali upravo smo saznali da Luka može s jednom rukom da složi ovu kockicu. Evo, sad ćemo i to da vidimo i polako da se pozdravljamo sa njim. Ono što ja te pitam, malo pred na reklama sam ti spomenuo, da li je ovoj šah slično? Pa ima taj element inteligencije i onako pamćenja nekih poteza, ali onako dosta ljudi koji se bave kockama se bave i šahom. Tako da, ja ću samo da je pogledam. Znači i u šahu ti možeš da naučiš neke poteze, onda u zavisnosti od poteza protivnika da igraš tako, a? Pa da. Au, brate, meko zajeba. Lepo će da pomisli da ima neko dugme, da je sisam da samo da je neka fora. Kao što možete da primetite, kada se radi o stvarima koje nam nisu bliske, kao što je inteligencija i logičko rešavanje problema, mi smo ovde vrlo tihi i ćutimo. Da. Bravo, Milo. Znači, brate. Luka, hoćeš da rešimo ovu kockicu? Reši. To je to, brate, ne znam šta bih ti rekao. Kralju... Ja ne znam šta mu kažem. Stvarno ne znam šta. Samo da nastaviš dobar. Da mu kažem, budi još bolji, meni ovo što sam vidio, meni je normalno. Mi ne znamo koliko je ovo dobro, verovatno jeste, sigurno je top. Za većinu nas i predobro. Milica je zaboravila da je voditeljka, brate, koliko rešava u kocku. Milica je blizu, fali joj još jedan korak, ili tako? Pa malo pre nam je rekao ima 5 miliona kombinacija. Rekao si da sam ja najbolja, tako najbliže tome da, eto vidiš. Ali taj jedan potez što misliš da tebi treba, u stvari treba 30 poteza. Vidjeli smo malo pre, brate, kako je on to... Gde ovo ima šansu života? Tebra, Luka, želimo ti da budeš još bolji, da obaraš još više rekorda. Ja ću doći kod tebe, majke mi, da me naučiš ovo. Meni je sad ovo izazov. Eto, da ne misle ljudi da je ova emisija samo neka zebancija iz prnja. Evo imamo i neke ozbiljne talente, jer ovo je, brate, stvarno... Čotjengo talento. Ja imam predlog za tebe kad budeš krenuo, razumeš, u izlazke i tako dalje. Uvek nosi ovu jednu kockicu sa sobom i staneš ispred neke ribe koja ti se dopada i to ovo ono i kažeš kao šta miš, koliko bi mi trebalo tebe da rešim. I 100% ti ne prođe ta fora, ali te boli uvo, brate. Da. To je to. Luka, mnogo ti hvala, brate, divan si lik, majke mi, svaka čast. Ostavi nam jednu, ako možeš, ovu, čisto da nam ostane uspomena na nešto što nikada nećemo moći da rešimo. Da skuplja prašinu. Pa ja bih ostavio to, gostima bih davao da oni to rešavaju kad dođu. Ako hoćeš, pozdravi, eto, svoje drugari, škole, razredno, ne znam koga već, prijatelje, pa ćemo da odemo... Šta predaješ razrednoj? Koji predmet predaješ razrednoj? Pozdrav, razredna, šalim se. Izvoli, Luka. Ponosna razred. Da se pozdravimo onako, svoje babo i dedo znam da gledaju ovo, tako da... Eto, pozdrav baku i deku. I za prijatelje takođe. E ti rekao nešto baka i deka, pozdravi njega ili njega. Ajde, reci sad. Nije, ništa. Ili reci Dalili ili... Eto, bio je sa nama Luka Jaković, neverovatni talenat što se tiče ovih Rubikovih kocki i rešavanje istih. Mi mu želimo svu sreću, a mi se teramo tri lepe, idemo na neku pjesmicu, a može? Pusti pjesmu, druže, da se restartujem. Gde bacamo?